знаю, мы прям в гавани раньше. Ključevi su ovdje. Hoćemo ga isprobati da vidimo radi. Ja ću ga isprobati. Pa ja ću ga isprobati. Onda smo te kategorije. Ivo, nemoj da zgaziš nekoga. On je unutar. Automatike, da. Isto ne bi stavio isto. Neće provoditi, barne su digre. Neki super parki, znam da me je.